Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moji, u jednoj od prethodnih epizoda pokazivala sam vama kako ja solim, ne kiselim, solim krastavce na zimu. A sad ja ću od ovih usoljenih krastavaca napravit ću čorbu. Čorba je tradicionalno rusko jelo koji se sprema sa krastavcima i koristi se čak i rassol. I zato se zove rasolnik. Sami znate, ako je jelo popularno, onda postoji milion načina kako da ga spremate. Ja danas izabrala varijantu leningradski rasolnik i ja ću da koristim geršlu. To je jako popularno. A vi možete da koristite bilo koje druge žitarice, pirinač recimo ili heldu. Prvi korak je da potopimo geršlu u vrelu vodu. Ne kipuću, nego vrelu. I tako ona da odstoji jedno 30 minuta. U jednoj od prethodnih epizoda pokazivala sam vama kako ja spremam pileće bubce u pikantnom sosu i rekla sam da je jako korisno i jako ukusno jesti iznutrice. I danas ću da iskoristim pileće srculenca. O, kako će biti ukusno! Pileće srca ćemo pripremiti tako da odsečemo ovaj vrh, srce da raspolovimo i da provjerimo da ne ostaje ni grama krvi u srcu. Evo, sve to ćemo da počistimo. Ovo ide na pranje, ovo ide u otpad. I tako ćemo sa svima srculencima. Crni luk smo posekli dosta sitno na kockice, šargarepu smo urendali na krupnu rendu i krompir smo posekli na kockice. Eto, otvaramo teglu, uklanjamo listiće. Sjećate se da sam stavila ovdje i mirođiju, i list višnje, i list hrasta, i list hrena. I evo kakvi krastavčići su nam ispali. Eto kakva ljepota. Na ovu količinu čorbe ja ću da uzmem možda 2,5 krastavca da uzmem. Na krupnu rendu da urendam i da zalijem sa rassolom. I poslije to odvojno da otkuvam. Evo, narendali smo krastavce. Ipak sam iskoristila 3 srednjih krastavca usoljenih za našu količinu čorbe. I sad krastavce narendane idu u odvojenu posudicu sa sve rassolom, sa sve sokom što su dali. Vidite koliko ispalo krastavaca, na ovu šerpicu će biti dovoljno, ima još malko rassola, ali sad ćemo ipak još dodamo rassola. Da ga procedimo. Sastojci su spremni, ostalo je samo da skuvamo našu čorbu, ruski leningradski rasolnik. Sipamo ulja da pokrije dno i prvo na prženje ide luk. Luk je postao staklast, dodajemo šargarepu. Šargarepa je omekšala, luk je se ispržao i sad ću ja dodati pripremljene srculenca. Zašto baš sad? Da bih ja njih zapečatala i onda ne bi stvorila se penica u toku kuvanja mesa. Sada nalijevamo vode, ali samo do pola, zato što će biti još rassola. Evo tako, sasvim će biti dovoljno. Sad ćemo da promiješamo i odmah ide pripremljeni krompir i odmah ide odceđena geršla. Ona je već lijepo nastajala se i malko nabubrila. Lijepo promiješamo, poklopimo i čekamo dok se to skuva. Dok se kuva osnova čorbe, mi ćemo da otkuvamo i narendane krastavce u rassolu, u odvojenoj posudici. Za sad krastavci se kuvaju u rassolu, stišali smo vatru i krastavci idu u posljednjem trenutku kad bude geršla bila al dente. A za sad neka jedinca
polako. Provjerila sam, geršla se skuvala, al dente je i sad idu naše krastavci. Oni su lijepo omekšali i kuvali su se odvojeno, tako da nam se lijepo skuvala šargarepa, krompir i geršla. I tek sad, kad smo ubacili krastavce, onda solimo i biberimo po ukusu. Tek sad, nije ranije. Znam, kulinarstvo je jako povezano sa matematikom, ali ipak pravila se razlikuju, jer u matematici A plus B, B plus A isto će biti C, a u kulinarstvu ne. Zato smo stavili krastavce tek na kraju. Poslije dodavanja krastavca i rasula daćemo čorbi da se prokuva još jedno 5 minuta. Posljednji korak je da dodamo zeleniš. Zeleniš je po vašem ukusu. Obično se koristi peršun, mirođija i mladi luk. Gasimo vatru. Poslije 5 minuta možemo da ručkamo. Gotovo je. Pogledajte kako je bogata čorba. Oj, ima i povrća, ima i mesa. I sve se lijepo raskuvalo. I vidite kako bistri buljon. Aroma božanstvena. Drago mi je da sam podijelila sa vama recept najpopularnije ruske čorbe, rasolnika. Recept ide u mnogovjekovnu istoriju. Prvi pismeni recepti su bili nađeni negdje u 16. vijeku. A do dan danas je sve to i popularno i jako rasprostranjeno po teritoriji celog Sovjetskog saveza. Probajte da pripremite kod sebe kuće tako nešto. Biće jako ukusno. Inače ne bih snimila.